to je put između stjena, to je logična konsekvenca ovog stvara. Gađa ga tamo u taj čmar. Čmar ne sprud. Čekaj, pa nemoj da vučeš štap, štap sa štuku i sve. Raskrvari, fino. Rasviram čečko i sve prste. Evo ti bre, klešta, ajde. Če ti dam klešta? Evo sad, viš da je uvatim. Ha, jebem te, ne mogu bez klešta. Pa štap vučeš bre po zemlji, Gorane. Evo, ne, zmiram te za neću. Ja ne kapiram, majke mi, uopšte života mi, ništa ne kapiram. Majke mi, ne kapiram. Jesi snimio ovo? Snimio sam se. Vrati malo. Prizvam stena čoveča koji ti kude. Čekaj, sad ću vrati. Ruki mi sve umazane, ovo je strašno. Prekine da snimam. Da ne čak da poginem, jem ti. Opa, vato, bravo, Rango. Kako da glatam za vrat? Za ispod glave. A nemoj... hoće da ujede? Ne sprednji stran. Hoće da ujede. A može li tako da ga zvadiš? Hoće da ujede. Hoće da ujede. Sprednji sa donje strane za vrat. Ima zubi, hoće da ujede. Za leđe, za leđe, za glavu, za glavu. E, tu, e, to, to. Može pa da je nežno, fino. Uredna, fina štukica. Bravo, Rango. Prva. Uredna. Au, probuši mi voders. Pa kako ću ja da gazim po Laponije sad? Pazi, pazi pa, čekaj, stani. Ajde, ovo je, dobro. Dajte mi nešto. Ono, vojze. Evo, prebaci, evo da je Dragan oko ću. Evo da ću ja. Ja još lije ću da radim. Nintendo Wii. Nintendo. Ono može i samo se tkače. Evo, kako znam znanje, čovječ. Tačno. Znam znanje. Polako, skoči, skoči u čama za mani. Perfektno si izakao, nekaj. Dobro. Na koju stranu su zateže? Ja ću je hvatati. Ja ću je prihvatiti i poslušiti da daj. Što ovako zateže? Osjeti se kad odrasiš. Izvadi malo konca sam. Prvi put mi to u životu trebalo uopšte. Ajde, kreni ovamo, da hoćeš da ti je prihvati. E, posle... Ne, pre, moram ja da izvadim. Dobro, moram... Ali moj opet da mi probušiš vodersi, znaš. Ajde, nemoj vodersi, nego i sjeba ćete štap. Ne, na ramet, ovaj bre, neku... Na šta, idem... Imate neku... Kako nemam rukavice, majko moja. A? Skini je sad palja, ako ti sad vrkne... Da, skini je varalicu, nema trk, skini je varalicu, brate. Ajde, skini je varalicu, pomoći se skidanju varalicu, ja sam tu slab. Ja sam tu slab. Ovo stalo razbijem. Čekaj, idem u Trsku, ajde prvo izbaci na šta. Daj ovo, Dragani! Čujem, bre. Dragani! Klješta, klješta. Čekaj, prvo da izađemo iz Trske, brate. Ne puštaj! Pa gledaj, tako mi ode štap. Pa znam čovječa, ne se nabudem na ovo. Čekaj da pređe. Daj. Daj mi klješta. Klješta mi treba da sad sve. E, izbacit ćeš mi štap iz ose, pazi. Sam mi daj klješta da vas promazim. Pa znam, evo i klješta, evo sve. Jebem ti klješta. Ne možeš tako držiš? E, tu, gore, gore, e, tu. Brate, ona se, daj, on je drži na najčudniji mogući, tako da si mi je neko krca. Samo da ne upadne u varalice na ko... Ja ću odmah da ne, nemoj se lažemo, jel? A nemoj, neću. Nemoj, nemoj, nemoj. Ostavi, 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 samo je digni tako. Tako je digni, tako.
A bar? Odlično. Evo, idem. Aj samo to skače. Sad ima dve varalice u ustima. Pusti. Jao maj. Pusti me. Gotovo. Sve, ovo je sneo snimak. Ovo je... Pa ja stvarno ne znam, meni što... Samo izvadi taj spinemet iz usta. Samo nemaš razloga da se plašiš da će da tu jede. Ona jasno ima zubi. Sedi, sedi, stani. Stani, sedi. Stani, sedi. Mogu mi stavati, zato što ti uvodi. Znači, bio ispavljeni. Ček, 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 ček. Ajde. Pusti. Ode! Ode, ode. Na divno čudo riba ode, evo. Pa kako neće otići? Pa posle svega. Prvi put su rukave sam nekako to sad. To mnogo lakše sad. Dođi, dedi. Dođi, dedi. Nemoj, pa kad imaš rukavicu, vate za glavu. Sa rukavicom? Pa da. Eto, i stegneš malo jače da ne možda da ti ne skoči. O, mico, pico, dajte mi klješta. Dođi tati, jer će tata da te obuhvati. Prvo slobođena, kačena. Sve si uradio sam. Sve sam uradio sam. Čekaj. Evo imamo još jednom... Damo strajk dve dobre štuke. Na koje se stranu ovo popušća? Dve dobre štuke, na damo strajke nećeš mi se. Begneš jebo sa ti mamom. Ima da skažem. Pusti, pusti malo konce, nemoj toliko si na moto. Mnogo si na moto. Moja loša zakačena. Evo i druga. Dođi, dođi, dođi. Ne znam da li ja si spustim. Kom sad da dođi ovaj? Ja sam se šalja. Aj, sad će mi prsa, ali malo... Gore, ne pušti štap. Pušti štap će ti... Ti, Tita. Matak smo dve stoke, da? Le, ne, ne vrh, ne vrh štapa, držiš tako. E, pa sad si moja, kako si. Aj, sad će me drugi put, kada moj, stvarno, bre, da si mi dao... Ne, tako da dižeš. Kamac hoće da mu jede, ste videli ovo, ljudi? Pa ne, ti je dižeš, di... Ja, ljudi, ja izgleda ništa nisam snimio ovo. Nemoj da sereš. Ajde snimaj ponovo. Ništa nisam snimio. Ajde snimaj, nisam snimio ni lovlje, ništa. Ajde. Double strike, ja i Dragan puštamo zajedno. Čekaj. Ajde. Ćao. Ajde sad ja. Ajde. Ajde sad Draganče. Ajde. Meni lakše ovo. Ajoj. Kakvo ludilo. Odlično. Sad mi da primak samo da im... Če gledam kuće kog je? Ne, ne. Zavaš. I? Goran bije štuke gdje smo bacili 16 puta. Po 16 puta. Ni 2 minuta kasno. Ali ovo je najmanja štuka za sad. Ovo je najmanja do sada probutala. Ali Piccolo Batastrongo. I otkači se, bravo za nju, bravo za nju. E, ovo je pecanje za mene, bre. Auto release, male štuke. Lepata. Uzmi odavde jer ja ovdje... Drži ovo kao. Pa ne, da, da. Ako ju uzmem odavde, onda ću da umasti kamer. Snima već, snima već. Ja, tati da... A tamo? Kamermane, kamermane. Toliko slika, ljudi. A dobro, bitno da sam ja naučio da i vatam, sad ću da naučim polako da i držim, da otkačinjem je stav. Pravi iskusni pecaroši koji rade štuku, čak i kad se štuka otkači, postoji fora da se odmah u bežanju zakači za... To ste gledali. Eto ja. Paralelno uhvatanje. Paralelno uhvatanje štuke za leđno peraje, za skičom direktno. Preko stomaka. Ili obmotavanje struna da ne može da beži. Obmotavanje strune oko nje same, ja tu nema deda mrdne. Svaka čas. Ovo da iznesemo napolje da se to vidi kako se to tempika. Dva puta odmotna na struna oko nje. Znači vrlo je važno da se dva puta odmotna struna oko nje. E sad uzmi ruke da ti slikam, da. Ako uspite dva puta da odmotnete strunu oko nje, znači da ste rešili problem. U bošće ja nema šanse, daj mi i odgrešite. Nemoj kešta da odkačem. Pa čekam. Igru s njom kad je zakačena ova. Borba, ti to ne krenula, ona me stavija na dole. Ja ne dam. Ja ne dam. E tu... Starac i more, tu. Namesti tu drill kako ti odgovara. Ja ne mogu da je držim da ona mene vuče na dole.
Ne dam ju. Pusti, ona će se boreš. Ali je lepa. Ali ovo lijepa što osješ tu. A jeste. To je na desna ruka. Ne. Još malo je. Malo fali da spadne, znaš. Već spadne, je meni ovo već... Pa da, ali daj da izvadimo da te slikam. Ajde. Vidje. Da vidiš ko tu pecao, da se suočimo ja i ti. Vidje, počavanja ima. Opa! Bro. Jaka ima veliku glavu. Lepa, brate, ima je 90 cm, sigurno. Opa, bato! Dođi da te snimim prvo, reci nam nešto, ti... Nešto ja kažem, ja sam emocioniran. Ja sam pobedio. Posebno sam emocioniran, došao sam kao kamerman i evo što je spalo na kraju. Bata šibe od metar na varalce koji ne koristi. Ajde slike, moj na štapu, slike će ne polomi štapu. Slike me da pustim, ajde. Reci još nešto za kraj. Ne imam od emocija, ne mogu ništa da kažem, slike sliku, ajde. Svježija voda, ne? Uvolim, dobro, pazarili smo već udarci, pazarili smo jedni i budemo ovako. Pazi, iza ima sad na granicu. Ja. Ja, da. Evo su, ljudi baci. Evo vidi. Pa ja ne znam, nisu li bacali njega. Ja sad bacio sam kapit kući. Pa ima tamo još jedan, pogled. A ne, pomerali se kapit. Sveko spera na stvari. Ima si jedan put. Daj, plati se ovdje, pogotovo sa gumom da je malo iskapušti za...